Ovo je moja prva izložba u Makedoniji i naravno u Skoplju. Do sada nisam imao prilike da izložem i eto sad se stvorila situacija da putem fotografija Nick Cave-a predstavim i otvorim naredni Cinema City, Skoplje Cinema City koji se dešava od sutra. Sa fotografijom se bavim jako dugo, već ovo je 16. 17. godina već za redom da se bavim profesionalno fotografijom i generalno rock fotografijom, pošto mi je to baš nešto što jako volim da radim. Fotografije su nastale na 4 koncerta Nick Cave and the Bad Seeds. Jedna je nastala sa beogradskog koncerta, jedna sa zagrebačkog, a 2 su iz Novog Sada. Nick Cave generalno dugo slušam i pratim, a fotkam ga zadnjih 9 godina. Kad god imam prilike da nastupa u nekim našim krajevima, uglavnom se trudim da posećujem njegove koncerte pre svega kao fan, a posle i da zabeležim neke meni bitne trenutke. Fotografisao sam Nick Cave-a takođe i prošle nedelje na In-Music festivalu u Zagrebu, ali te fotografije nisu u sklopu ove postavke, jer su sveže naravno. Uglavnom mi ljudi kažu da sa nekom fotografijom da sam uspeo da opišem kompletno sve i da sam preneo atmosferu i uvek tragam i to mi je cilj za fotografiju, a nekad mi ne uspe, moram da priznam, nekad je to teško uraditi. Nekad koncert bude toliko dobar, a ja sa fotografijom ne umem ni pola toga da prenesem.